može na slobodnu sceni. Jel može? Može. Bo to bi bilo divno, Verice. Ne, ne, nego ja ću da pričam, a ti ću da radiš. Aha. Aha. Bolje, ti znaš bolje, pogotovo što je tvoj kolač, a pogotovo što je onaj koji vidim da se u posljednje vrijeme najviše traži, a i voli. Kako se zove? Alfabet torta ga zovu, mada meni to više liči na kolač nego na tortu. Ali tako je zovu. Tako je zovu, pa neka bude. Izmislila je žena iz Izraela. A jel? Prva, da. Aha. I onda se proširilo to društvenim mrežama za čas, tako da i kod nas sad jako da. Popularno. Baš, i svi traže, dakle u obliku slova, pa sad ako je neko na na, biće na... Slova, broj, u što je teško tvoje slovo? No je teško, jel? Pucaju kore. Pucaju kore. Nema veze. Ajmo. E sad, od čega ćemo krenuti? Od korice ili od fila? Od fila da biste hladio. Dok... Mm-hmm. E, dobro. Sad ja tebe mogu da zamolim, dok kako ja da ovo mutim, da puding i mlijeko sjediniš. Puding i mlijeko. Samo čestavo da pričamo koliko čega ima, to je dosta važno. 4 pudinga i 200 ml mlijeka. 4 pudinga od čega? Od vanile. Obično od vanile. Obično od vanile. I koliko mlijeka? 200 ml mlijeka. Koje smo odvadili od ovih, znači ovdje je 800 ostalo. A, znači ukupno litar. Ukupno litar. U koji mutimo, poslije kuvamo fil. Dobro. A ja ću ovamo mutiti, ja sam već izvadila 4 žumanca. Mm-hmm. Znači 4... ne bilanca, samo žumanca? Samo žumanca. Dobro. Treba 4 vanilin šećera, ali ja volim bourbon, pa volim, pa mislim. Aha. Pa sam stavila 2 vanilin šećera i 2 bourbona. I 2 bourbona. Bourbon, ima da se kupi bourbon, vanilin šećer, mnogo je li? Da, miriše predivno. Da. 150 grama šećera. Obično kristal, je li tako? Obično kristal. Dakle, 150 grama obično kristal, 2 obična vanil šećera, 2 bourbon. 2 bourbon i tako. Litar mlijeka ukupno. 4 žumance i ukupno litar mlijeka. Da. Znači, ovo je dovoljno malo izmiksirati pošto se kuva. Aha, sad dodamo to u ovo. A puding ide ovdje u jaje i šećer? Da, i kad se sve to sjedini, onda ga sipamo u mlijeko. Odlično. I samim tim se onda neće jaja. Kad bismo stavili samo jaja, bilo bi kajgana ovako. Naravno. Bravo. Dobra ideja baš. Dobar način. Jeste, jeste, sve grumuljice su otišle. Znači, sad prespamo. Ovdje. Znači, puding sa 200 ml, 4 pudinga sa 200 ml mlijeka, u 4 žumance, 4 vanilin šećera, lako je zapamtiti. Dobro. To bi bilo to. Uh-huh. I sad kuvamo. Puding najnormalnije kao što bismo. Najnormalnije kuvamo kao puding. Stalno mešamo. Uh-huh. Kako dobro ta bourbon vanila potpuno doda, mnogo intenzivnije, jače, lepše. Ja bi stavila sve 4 bourbona, ali onda će mnogo da potamni film. A, zbog toga. Zbog toga, inače ja bi stavila sva 4. Da, zato što je tamniji, skroz bude brown boja. Aha. Evo vidi se i ovdje učini. I ovdje bude u filu kao da su neke mrvice. Mrvice, da, kao da nešto nije u redu. Da. A u stvari je to bourbon vanila. Hoćeš ti da završiš, da ja pređem da pravim test? Može, kako da ne, evo ja ću da... Kad se to zgusne, doda se 100 grama bele čokolade. 100 grama bele? 100 grama bele čokolade. Kad se skroz ohladi, doda se puter i doda se 100 ml slatke pavlake koje smo već umutili. Dobro. Dakle, prvo se sad napravi puding. Kad se malo samo prohladi, dodamo ili odmah dodamo bele čokolade? Može odmah. Može odmah. Čim bude onako gušća, doda se bela čokolada i meša se dok se ne istopi. I kad se skroz ohladi, onda ide puter i ovo, ali pošto sam ja donela zamzafo. Dobro, dobro. Donela sam od kuće napravljen. Za testo ide 240 grama putera. 240 grama putera sobne temperature? Da. A to bude veoma lepo testo, čim ide toliko putera. 200 grama šećera u prahu. 200 grama šećera u prahu. Sad je u prahu, znači nije kristal, nego u ne, prahu. Ne, sad je u prahu. 200 grama šećera u prahu, 240 putera. To ide? Ne, ja mislim sad... da je to dobro. Jeste, jeste, evo. Stavite čokoladu. To je to. Dobro. Znači, kada je ovako gusto, evo tu, ovako gusto, sad ćemo da dodamo čokoladu, kaže Verica. Ne znam da se čulo od miksera, ali... Jeste, jeste, 100 grama bele čokolade. Jeste. Dve kesice vanilin šećera, sad stavim
obično testo. E sad samo čas da vidimo. Bilo bi dobro ipak da možda završimo ovo, jer ljudi će sad, ja pričam jedno, ti drugo, bolje da završimo u svaki slučaj, da bi njima bilo jasnije kada prave, da ne pišu paralelno jedno i drugo. Dakle, tu je sada pomešana ova bela čokolada, 100 grama. Šta bi čekali, trebali čekamo da se ohladi, ajde da ne čekamo, nego ćemo da... Znači, ovo bi trebalo da se ohladi, pa onda tek da dodamo koliko maslaca? Ukladno, 200 grama maslaca. 200 grama maslaca i to da mikserom bismo trebali da mutimo, tako? Da. Može tako. Znači, mi sada pokazujemo, to će na kraju opet da bude okej, ali čisto da znate, trebalo bi da bude hladno. Pa onda ide 200 grama maslaca. Može, da ja ću. Evo. I onda? I onda 100 grama slatke pavlake umućene. Evo, tu je slatka pavlaka, 100 grama umućena. Isto mora biti ovo sve hladno, iz razloga da se ova slatka pavlaka ne bi razgnjeckala. Tako da nju ćemo ipak malo kasnije, putar će svakako da uradi svoje, ali... 100 grama slatke pavlake umućene u sve ovo. I onda nam je krem fil gotov. Vanila krem. Evo ovde je gotov. Veričin. Lepi krem izgleda. Izgleda mi kao sladoled. Pomiriš? A pa ću pomiriš? Ne, što ću da probaš. Kao mus je nekako. Kako je lep. Znači, možda da napunimo kesu. Šta kažeš? Tačno sam znala. Jel? Eko je. Tačno sam znala da će biti ovaka. Videla sam po načinu kako se pravi. Evo, odgovorno tvrdim da ovo najbolji do sada vanil krem koji sam probala. Hvala, hvala. Uuu, jako dobar. Eto, trudimo se. Dakle, ako imate želju da napravite nešto baš posebnog ukusa, dakle, ne obični krem kao što inače pravimo, onda ovaj recept uzmite. Nešto je među sladoleda i musa, a tako se osjeća ova bourbon vanila, mnogo je dobro. A zato sam ja malo i promenila recept. Punijeg je ukusa nekako, baš je. Kao i sve što radim. Jel da? Nikad originalni recept ne primam. Uvijek mu nešto dodam, oduzmem. Ali dobro, znači da imaš stila i ukusa i onda to nekako ukomponuješ da baš bude smerom i baš... Nije ni presladak i baš je onako taman. Držim ja. Držim? Ajde u kesu, zato što se to sad na poseban način filuje. Ne može se samo onako... Ne, može. Ne može? Ne, može se. Sad ću da vidiš. Na, jedva čekam. Još malo. Neko ostane malo. Nema veze. Neću se buniti. Evo ti. E sad ovako, da se vratimo na testo. Na početku šta je bilo? Bilo je 240 grama maslaca. Dobro. 200 grama šećera u prahu. Tako je. Sad dva vanilin šećera. Sad dva vanilin šećera. Prstohvat soli. Dobro. Sad to služi uglavnom kao pojačirat ukusa. Rendana, da. Rendana korica od limuna. Kakva je to kora isto. I sad, kad to sve umutimo... Ja vam kažem. Izvrsno. U testu idu dva cela jaja. Tamo su išli 4 žumanca. Dobro. A u testu 2 cela jaja. U testu idu 2 cela jaja, dobro. Malo, malo. Sto mililitara ulja. 100 mililitara ulja, dakle nakon 2 cela jaja ide 100, naravno, 100 mililitara ulja. Pa ponovo mutimo. Ide 100 grama mlevenih badema. Da li 100 ili, sad ću, moram to da proverim, 100 grama. Mlevenih badema. Ali ja ih ne sameljem, ono da budu sitni, nego da ipak malo ostanu da krckaju. Pečeni badem. Znaš li koliko sam sad srećna? Zato što ja, svi stavljaju orahe, a ja najviše volim kada ide u testo badem. E, pa to sam znala. Stvarno? Da. Pa i zbog toga? Pa zbog toga. Zato što je recept od jedne gospođe iz Tunisa i ona kaže da bademi ili orasi, ali kaže mi stavljamo badem jer su kod nas preskupi orasi. Kod njih je obrnuto? Obrnuto. Eto. Ali ja volim bademe. Dakle, možete i orahe i bademe, u svakom slučaju više se ovdje stvarno stavljaju orasi pa mi slobodno. Evo. Viš, sad to malo, da su skroz mleveni, to bi se bilo jednako. Da. Ovako će ipak malo da krcka kad... Odlično. Samo nesoljenih badema, da se zna, pečenih, ali nesoljenih. I sad na kraju dodamo
Trebalo bi im pola kašičica, ali otprilike ću. A dobro, možda otprilike. Otprilike ću. Ovo je ceo. Pola kašice praška za pecivo. I sad dodajemo 700 grama brašna. Polako. Polako. Evo mogu ja kašiku da je 700 grama brašna i pola kašičice praška za pecivo. I to je kraj što se tiče testa. Može. Ja dodajem. Može još. Može još, dobro. Evo ja ću ovako da... Je li brašno sve jedno koje je? A sve moraš da znaš. Ne može nijedna tajna da ostane. Pola nekog, pola ošta. Dobro. Ne, rekla bi, ja to sam nisam setila stvarno. Ali eto, ima ko će da podsjeti. E, ali znaš o čemu se radi? Ja recimo privatno zaboravila bi 100%. I nikad ne bi pitala, ali nekako profesionalno znam da moram svaki detalj. Preznojela sam. Da, verujem. Još pod ovim reflektorima, a lepo vreme. Neka, bolje nego da ti. Jeste. Je li imaš ti pomagača u svojoj radionici? Neće niko. Neće niko. Čerka kaže kad ona bude mama, ona će da radi. Upravu je. I ja se slažem. U stvari imam pomagača, sina koji mi je napravio na kompjuteru ono šablon. Da. Ja sam tražila, nijedno mi ne odgovara po veličini i onda mi on po meri koja mi odgovara napravio. Pa Verica pravi u obliku slova, no ja sam tek sad shvatila u stvari. Pa zato ti kažem što imaš... Teško, mislila sam inače kao teško, nekad si pravila, nisam znala sada da praviš u obliku. Ne, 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 to rekao. Ti si mene kupila za sva vremena. To. M bade me stavila, zna da volim. M napravila najbolji vanil krem ikada. M u obliku, N. Verice, radi ovdje šta hoćeš. Pa stvarno. E sad, ovo testo bi trebalo da obstoji sat vremena u frižideru da bi se lakše, ali mi ćemo probati... I sada, dakle, izvinite ako se bude malo raspadalo, dakle, trebalo bi da stoji u frižideru, ne u zamrzivaču, u frižideru, sat vremena, da se stegne malo, da bi se lakše manipulisalo. Pa zbog putera. Zbog putera, da, da. Da. E, ajmo sad. Ajmo. Hoćeš mu da mi istakaš jedno parče da bude veće od ovog slova? Veće od slova, no. Ja, Verice moja, možda naš kraj. Našla, našla. Evo. Ih, kako je plastelin. Pa ne, nego baš je kao plastelin, još mekše. Ide preko, ne ide preko njega? Da, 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 preko da... Lepi se ovo. Ne, ne, preko testa. A, preko testa? Preko testa. Čekaj samo da ga malo formiram. Aha, sad ga deliš na koliko delova? Sad ću ga podeliti na tri dela, jer je manji šablon. Dobro. Kad je veći, vjerojatno ako ste gledali po internetu, ono radi sa dve kore. Dve kore. E, ja sam jer je manji šablon radila sa tri kore i meni je lepše. Lepše, jel? Lepše. Bude malo više sigurno, pa da. Možeš foliju preko. Vidiš i na limu, na badena ovo korica, fantastično. Evo, preko stavimo, ovako. Mogu sad da odsečemo ovo gore? Možeš. Sad testo razvijemo debljine 5 mm. 5 mm. Da. E sad, slovo, kao što je Verici si našao na kompjuteru pa napravio, vi se snađite. Ne, može to ko ima vremena da crta, mislim, to nije ništa teško napraviti. Iscrta se slovo. Slovo i gotovo. Na papir bilo koji seče i to je to. Koje je slovo najlakše? I latinično. Dobro, i da. Latinično i... T. A me nemoj, ona to kao Tamara hoće da kaže. Tamar, pa dobro. Nije teško, verovatno. Ima sna i samo dodatak mali gora. Ali ovo N... Daj mi jedan nožić kojim ću da sečem. Nožić, može. Ali da ima oštar vrh. Oštar vrh, onda ću odavde. Maš, ovaj. Maš, odlično. Ajde, bar sad i seci. Hoću, kako da ne. Znači, aha, sad smo skinuli ovo. E, sad se muči. E, kad oće N i kad se zove Nataša. Ko me tero? Ko te tero? Evo ga. Bravo, Nataša.
Ovako. Pa i zanimljivo da se radi, ali šta radiš sa ostatkom posle? Pa ostatak se premesi, pa se sledeće kora, pa na kraju kad ostane, pošto uvek mora da ostane zbog ovih. Da, zbog ovih. Naprave se kolačići. Bravo, pa da. Kolačići uz kafu, uz čaj. Ma da, Milina. Ja da znaš da ću ovo da pravim kad hoću tako nekog da iznenadim. Evo, iznenadi me. A ja bi je iznenadila, ali nju, ali koga će ona posle, ja ne znam. Ali ne znam gde su mi stavili iznenađenje. Sad neko iznenađenje? Sad imaš iznenađenje. Hoću iznenađenje. Pa ko je stavio iznenađenje? Ne znam ja, ne, ne znam, ne postoji. Joca kaže, digla ruku. Gde se stavio? U frižideru? Kaže u frižideru. Idi, vidi. Da vidim. Ajde, pa te čekam. Što volim iznenađenja, ljudi. Ovde je gotova već. Ja imam i mašnicu. Evo za. Au. Anke, kako ješ? Jao, kako je lepa. Pa priznajte. Evo ga tvoje slovo, na. Dakle, ovo sad pravimo u stvari i izgledat će na kraju ovako. Da. Ako je, no, ako je neko drugo slovo, samo pravite neko drugo slovo. E, izbockat ćemo malo koru. Mhm. Aha, moramo da izbockamo pre pečenja. Da. E, u revnu 160 stepeni, 12 do 15 minuta, zavisi od revne. A, znači ne dugo? Znači ne. Samo kad se vidi da počnu da žute krajevi ivica, onda je gotova. Onda je gotova. Znači krajevi ivica kada žute, gotova. 12 do 15 minuta, koliko stepeni? 160. Evo. Ide na 160 stepeni. E, sad filujem. E sad, nakon ti 12 do 15 minuta, Verica je donela već tri gotove. I sada ide ovaj fil. A, tako praviš te kružiće u stvari. Da. Jedan pored drugog. Da li zato izgleda ovako lepo? Da si samo namazala, ne bi to bilo to? Ne, nije to, pa ne, pa nije ništa teško. Da, da. U ove rupice između. Da. Može da se stavi neko sitno bobičasto voće. Dobra ideja. I bilo bi još ukusnije i ono bi pustilo više soka. Tako je. E, sad, Bože mi pomoći, valjda neću da pomoći. Ovo treće. Boga mi oči. Da pripomognem. Bravo, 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 celo. Svaka čast. A, ovdje sam uradila, ne znam nije šta, ne prenela ko. Pa dobro. To je sad, nije lako kad je tako pipavo sve. Kad ti je nezgodno ime. Kad ti je nezgodno ime. Ova nije stajala skroz do večeri, ostatak ću večeras. A sada ovako je do parčence. Što se radujem, Verice. Raduj se. A, znate što je dobro? Ne puca, ja sam se plašila, pošto tako je testo da nije pretvrdo. Dakle, ne ide levo, desno. Možete slobodno ovako kada stavite kašikom. Može još kad odstoji. Onda još, aha. Još je lepše. Je li ja treba da perem ovo suđe?